no, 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 kako ove di izađu na protestu? Ima možda 500 ljudi. Ko dobro, kako je vreme. Šta mi da su partizani 41. čekali da bude lepše vreme? Da gaziš ljude bre, koji ste ti normalno? Normalno, ajde gaši bre, samo. Da, to je normalno što radi. Niko ne bio jasno, biti gaši. Pa ne ti sam. Rio Tinto, marš iz Srbije. Rio Tinto nije mesto ovde da kopa i narod i Srbija ga ne želi. To mora biti svima jasno. Nama je ovde danas jasno. Mi smo se okupili po ovakvom vremenu i ne samo mi. Mnogi su tu danas sa nama. Pre svega Ivan Čovek koji je čak dobio bati na prethodni protest koji je slučajem, dakle, igrom slučaja, svi smo to gledali tu scenu, mislili smo da je neko ko je došao ovde da provocira, ali nažalost, dakle, desila se ta situacija. Ivan, kao jedan, dakle, pre svega, koji ja, što lično, iskreno, prethodnih par dana su mi bili poprilično teški, ali, najviše zbog tog etiketiranja, kao ne... Još par bitnih stvari, dakle, ovde smo u Novom Sadu, znamo šta je Novi Sad i ko je ovde glavni i boće da bude glavni. Tu je pre svega Galenc. Dakle, mafijaški urbanizam, mi smo džabe danas ovde. Oni hoće ne samo da grade i ovde da profitiraju na našim životima. Dakle, oni hoće i da uniši Šodroš i mnoge druge lokacije u danas u ovom gradu. Da li ćemo to dozvoliti? Ćemo se pobuditi! Dakle, Vučeviću i tvoja ekipa iz Galensa, samo neka probaju, vidimo se na ulici kad god bude trebalo! Još par bitnih stvari, dakle, ovde ostajemo do jedan, posle idemo do Mosta Slobode! Slobode Novi Sade, da vas čujem čiji je ovo grad! Čiji grad? Tako je ljudi! Onda pogrešio statnicu, a? Do tri jasno je, do tri ostajemo! Ajde, dođi. Volim ja.
Slobode, jevo te ovih kolima kroz pas, pošao idu za obići. Da, ne, ne. Da, da, evo, snijam, ide. A ne mogu da verujem, idu kolima, evo, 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 idu ovo. Strašno, gde si ti? Ajde, ajde. Znači kolima idu kroz park, samo je stavljeno ljudi kad se nađe. Da li ono je verovatno?
Pa ne, razlog je, mislim. I sad... Oni su stavljaju nešto. Kako su prvi ti hodili? Samo su stavljaju kraj. Ajde, idemo, idemo, pa da, pa da.